Pa pre svega, dobar dan vama, a što se tiče neke situacije, to smo znali pri našem dolasku da je Ofka Bačka na poslednjem mestu, da je u jednoj teškoj situaciji i to je ono što smo znali gde dolazimo. I tu nema nikakvog opravdanja za eventualno nešto što mi ne očekujemo u smislu nekih negativnih rezultata, baš nasuprot. Mi očekujemo i nadamo se i spremni smo da Ofka Bačka igra dobar fudbal, da osvaja bodove, što je prevashodni cilj i da sledeće godine igra Super ligu. To nam je zadatak, cilj i, da kažem, i obaveza da sve uradimo da ide u tom pravcu. Što se tiče prvog narednog protivnika, taman da i neka druga ekipa i u smislu mnogo kvalitetnija što se tiče tabele, mi bih imali obavezu da tu utakmicu dobijemo, bez obzira, kažem, ponavljam, na ime protivnika. U ovom slučaju nam dolazi ekipa koja je odmah iznad nas, tako da je naša obaveza još i veća da sa direktnim konkurentima osvajamo bodove i tu nema nekog izmišljenja ili razloga u slučaju nekog drugog rezultata. Znamo da i protivnik dolazi sa istim ili sličnim ambicijama, ali nas ne zanima. Mi imamo dovoljno informacija o protivniku, imamo ono što treba da igrači dobiju, bit će pokriveni što se toga tiče, ali je najbitnije ono samo ono što mi radimo i što smo radili do sada i ono što treba da implementiramo na samoj utakmici. Prema tome, obaveza je svih nas da pružimo maksimum, to ne treba maltene ni da se spominje, jednostavno te neke fraze i te neke reči kad treba, moramo sada, moramo ovo. Znači, naša je obaveza da pružimo najbolje što možemo u ovom trenutku i nadam se da će to biti dovoljno za ovu utakmicu, a i za nastavak prvenstva da dođemo i da ostvarimo cilj. Pa znate kako, je stvarno jedna specifična situacija što se tiče svega. Jednostavno, malo vremena, samo četiri nedelje za pripremu, posebno u ovoj situaciji gde je Ofka Bačka ostala po završetku prvog dela ovog prvenstva bez dosta igrača, mislim to je tako kao što ste rekli, 11 ili 12 igrača. Došlo je toliko isto novih i to je sigurno teško uklopiti za ovaj kratak period, ali opet rekao sam, a mi smo sve to znali pre dolaska i na samom dolasku ovde u klub, tako da radili smo neke stvari ubrzano, na svakom treningu smo uspevali da odradimo sve što se tiče i tehničko-taktičkih vežbi, što se tiče motoričkih, pa i snagi, sve ono što zahteva da jedan tim mora da uradi da bi bio spreman za prvenstvo, tako da opet i sa te strane nećemo praviti alibije, jeste teško, jeste neki igrači da su se priključili kasno, neki su došli iz trenažnog procesa, neki nisu imali dovoljan broj treninga što zahteva i stepen takmičenja i početak prvenstva, ali kažem, nema vremena za kukanje, nema vremena za alibije, nema vremena ni za što, jednostavno izaćemo sa momcima koji su maksimalno spremni za tu utakmicu i opet ponavljam, pored svih tih nekih sitnih problema i ono što nismo mogli da sprovedemo 100% u smislu priključivanja svih igrača od početka, od prvog dana priprema, ali i na kraju nema, ali ulazimo spremni u prvenstvo i očekujemo pobedu protiv Partizana. Znate kako, ja retko kad upotrebljavam reč morati. Jednostavno, mi smo u situaciji gde bi trebalo ili moramo biti efikasni, moramo zapravo i pobediti, prevashodno osvojiti tri boda, ali slažem se da bez golova nema ni pobeda. Doveli smo igrače na tim pozicijama, pravimo igru i koncept će biti da se igra i da se pobedi uz normalno golove i to je naša vizija, naš princip i nadam se i očekujem i mislim da tu ne sme biti problema, znači igraćemo sigurno da što više budemo na protivničkoj polovini, da pritiskamo protivnika i nadam se da ćemo imati i dovoljne znanja i kvaliteta i sreće, da tako kažem, da postignemo prevashodno, kažem, golove za pobedu. A ako je i uz dobru igru i uz efikasnu, to je onda nešto fantastično, ali
mi ćemo raditi sve da to bude tako da svi ljubitelji fudbala i svi ljudi koji vole OFKA Bačku da budu zadovoljni nastupom i pristupom igrača, na kraju krajeva i efikasnošću i sa bodovima, opet kažem, naglašam, što je u ovom trenutku najbitnije i to će nam biti ovaj cilj da ostvarimo pobedu i nećemo stupati od toga ni u jednom trenutku.